Zoran Živković, predlagač amandmana. Koristit ću jednih 5 minuta. Dobili smo i čuli smo obrazloženje i ono ima smisla. Ali, nema razloga da se zbog preciznosti u zakonu ne stavi i konkurs. Bez obzira što to piše u zakonu o, kako se zove, državnim službenicima i posebnim organizacijama, jer da je to dovoljno, onda ne bi bilo potrebna ni definicija da ga predlože predsednik Vlade. Zašto bi to onda moralo da bude u ovom zakonu? Ali mislim da je problem dublje. U nacrtu zakona, koji još uvek, koliko ja znam, stoji na sajtu vašeg ministarstva, piše da je to agencija, a ne centar kao posebna organizacija. Agencije imaju poseban, drugačiji način izbora direktora u odnosu na posebne organizacije. Piše na vašem sajtu, a ovo znam sigurno. Osnivanje posebnih organizacija može da se zakonski uradi samo ako se menja Zakon o ministarstvima. Moje pitanje je da li je promenjen Zakon o ministarstvima i da li je u vašem ministarstvu kao nadležnost ili bilo gde u Vladi postavljena mogućnost osnivanja ovog centra? I da li tu piše da je to centar ili piše, ne, šta piše u Zakonu o ministarstvima? Znači, posebne organizacije se osnivaju promenom Zakona o ministarstvima, a onda se definišu posebnim zakonom kao što imamo zakon pred sobom. Ako imamo varijantu kao što je u nacrtu zakona koji još uvek, ponavljam, stoji na sajtu vašeg ministarstva, i ako je to agencija, onda se direktor agencije ne postavlja na predlog predsednika Vlade, nego u jednom drugom postupku. I zato sam pitao na početku, i to uopšte nije nikakvo prebacivanje. Kažite nam ko je pisao zakon da znamo s kim da pričamo o detaljima. Nemoj da se vređate, niko ne zna sve, pa ni potpredsednica Vlade, i to je potpuno normalno. Ali zbog kvaliteta rasprave i zbog kvaliteta, najiskrenije, zbog kvaliteta, dobro, možda vi mislite da neko zna sve, ali ja i dalje mislim da ne postoji niko ko zna sve, zbog kvaliteta zakona koji se donose u ovom parlamentu, da ne bi imao sudbinu mnogih zakona koji su doneti u poslednje 3 godine pa su menjani posle 6 meseci ili godinu dana, svima je u interesu da jedna ovako važna tema bude definisana na način koji je apsolutno primeren uslovima u kojima mi živimo, a ovo je 21. vek i ovo je Evropa i mi želimo da budemo deo Evropske zajednice, odnosno Evropske unije. Zato ne smemo sebi da dozvolimo da imamo rešenja koja više liče na neko vreme sa sredine prošlog veka. I to je neophodno i u ovom slučaju. Zašto bi predsednik Vlade mogao da zna koje su kvalifikacije potrebne za direktora centra, odnosno za glavnog istražitelja? Ja sam siguran da ne postoji predsednik Vlade na svetu koji ima takvo znanje i iskustvo da može da na osnovu svog ličnog predloga garantuje da će neko ko obavlja tako važnu funkciju da to radi na valjan način. Rasteretite predsednika Vlade takvih obaveza. Bilo kog. U budućnosti. U prošlosti je nemoguće, bez obzira što neki nadri pravnici misle da je to moguće. Nemoguće. Nemoguće je menjati ništa unazad. Prema tome, bez obzira na dobacivanja, u kojima sam ja nesposoban da ih razumem, jer nemam atribute doktora Dulitla, ja vas molim da još jednom uđete u suštinu ovog zakona, u dobre namere našeg predloga, da pogledate to još jednom, možete dati i pauzu i da posle toga kažete šta je to tako nespojivo sa dobrim namerama ili sa reformskim procesima ili sa bilo čim, a što bi smetalo da se usvoji ovaj amandman.
Bilo bi jako interesantno da naravno, to je tema nekih drugih amandmana, ali pošto sam malo pre pomenut od strane jednog kolege, kao neko ko nema pojma, ja bih pitao gospodina, mislim, bilo bi dobro da vam kaže gospodin Nebojša Petrović, koji je sada na funkciji glavnog istražitelja. Gde je bio Poslaniče, ne. Znači, samo amandman. Vi me kaznite, pustite me da ja kažem da pogrešim, pa me vi posle kaznite. Nemojte da me... Neću ja nikog da kažem, nego da usmerim raspravu kako treba. Znači, nema pitanja. Kako možete da čitate misli šta ja hoću sad da kažem? Zato što ste izgovorili prvu rečenicu i postavili pitanje. Gde je bio... I vi onda znate šta ću da kažem. Doktor Nebojša Petrović. A što vi ne promenite posao? Što se ne bavite nekim poslom gde su te vaše nadnarodne sposobnosti, predikcije, bile bi korisne možda više za ovu državu i za ovaj narod. Hvala za ideju za preduzetništvo. Ja vas stvarno molim. Samo vas molim sad o amandmanu. Da je zakon pisan dobro i da su svi članovi ovog zakona dobri, pa i član 6 na koji mi dajemo amandman, ne bi se desilo da u noći pada helikoptera niko ne može da nađe glavnog inspektora. Zato je važno da kad mi pišemo, a posebno ne u 2 i 24, zato je važno da kad se pišu zakoni, da znamo tačno šta se radi, kako se radi, gde se radi i da onda se ne desi da imamo nesreću koja je tema ovog zakona, a da više od 5 meseci kasnije ne znamo ništa o tome šta se desilo i da imamo zaveru ćutanja u kojoj učestvuje i aktuelni glavni inspektor, a to se u kolokvijalnom jeziku zove omerta. Hvala vam.